Ovo jutro nastavljamo sa načelnicom radiološke službe Doma zdravlja Kruševac, Radom Joksimović-Zmejkovski. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Nedavno smo se vidjeli ovdje u studiju, pričali smo o oktobru mesecu koji je mesec raka dojke. Danas pričamo o preventivnim pregledima i o nastavku preventivnih pregleda. Da, tako je. Zaista mjesec oktobar uvek trudimo se da obeležimo jer je to mjesec borbe protiv karcinoma dojke. Naravno, ispred Ministarstva zdravlja je pokrenulo dosta akcija preventivnih pregleda koje su obavljane proteklih vikenda. Prvi vikend je bio ultrazvuk, preventivni pregled i ultrazvučni pregled i dojki i dosta je baš bilo odaziva. Kod nas preko 120 žena je obavljeno, znači pregledano zapravo u te nedelje. Prošli vikend su na, da kažemo, u planu bili ultrazvučni pregled i štitaste žlezde i imali smo baš povećano interesovanje naših sugrađana. Tako da odlučili smo na lokalnom nivou ispred Doma zdravlja, dakle, da produžimo i da obavimo i sutra te preglede od 10 do 6 popodne. Sve pacijentkinje, odnosno sve sugrađanke koje nisu stigle, one znaju prijavljive, one su kod nas dole na radiologiji, koje nisu stigle da obave ove preglede, imaće priliku sutra od 10 do 6 popodne da dođu. Dakle, samo je u pitanju ultrazvuk štitaste žlezde. Ono što su odradili, to su bili i preventivni pregledi vezani za uzorkovanje laboratorijskih analiza, pa je dosta i toga obavljeno. I uvek apelujem da kažem na razumevanje naših pacijenata. Ipak je samo nas nekoliko radiologa, znatno više radimo nego što je to i predviđeno. Samo malo strpljenja kad budu dolazili na preglede, svi će biti, ja se trudim da obećam i da to ispunim, da će svi biti pregledani. A ako se desi da opet postoji veliko interesovanje, napravit ćemo neki dogovori sa našim lekarima da opet napravimo neke ovakve slične akcije. Šta su nam pokazali rezultati tih pregleda, tj. Kakvi su rezultati? Imali smo, evo ja konkretno kad sam obavljala preventivne preglede dojke, od 120 i nešto pregledanih žena taj dan, otkrila sam jedan karcinom, siguran karcinom, jer se video i klinički i na ultrazvuku. Da kažem, smatram da je u nekoj fazi koja je i operabilna i odmah sam uputila pacijentkinju dalje. Dogovorili smo da se izvrši i operacija i naravno ona je zbrinuta. Imali smo vremena i pored te gužve i da popričamo sa njom, tako da imam i povratne informacije. Na kraju krajeva ona je ipak zadovoljna što smo na vreme reagovali i što smo eto pomogli. Koliko su pacijenti u strahu kada dođu? Pa ima je dosta toga. Da vam kažem nešto, mi smo vrlo često se suočavamo na terenu, na radu, da kažem u radu, sa pacijentima koji imaju strah od dijagnoze, strah od toga šta će lekar da im kaže, kako će to dalje da se odvija, tok lečenja, sve ostalo. Mi uvek moramo, ja kažem, apelujem i lekarima i pacijentima malo da se usklade, što bi nekako da se nađu na relacijama koje su poželjne i za jedne i za druge. Da ne bude previše saopštena informacija, onako grubo, ad hoc, nego da se malo popriča sa pacijentom. Jeste da tu postoji zaista i gužva i veliki broj pregleda obavimo, ali nađe se pa i neki minut, dva više za takvog pacijenta i znači im mnogo. Ima straha, ali kažem, sve što se na vreme dijagnostikuje ima i šanse da se izleči skoro u 98% slučajeva. I eto, stalno pričamo o toj prevenciji, koliko je bitna i da treba na vreme reagovati. Uvek, evo kažem, ove akcije koje se obavljaju jeste da ima dosta, kažem, pacijenata zainteresovanih, ali nekako kad dođu i kad mi to odradimo, vidimo i nešto što nisu znali. Znači, vidimo i da li imaju neke probleme za koje nisu znali, a kasnije nekada tokom našeg rada oni dođu i na redovne kontrole, odu i na druge specijalističke preglede i zapravo taj strah nekako postepeno se otkloni i razbiju se tabu teme koje su do sad vladale kod pacijenata. Koje su to najčešće tabu teme koje vladaju kod pacijenata? Uglavnom, šta će mi lekar reći? Bojim se od najgore moguće rečenice, imate neku neizlečivu bolest. Evo sad da im kažem da ne postoje, da kažem, u savremenoj medicini tako
neizlečive bolesti koje se često sreću. Znači, postoje retke neke bolesti, čak i tu kod retkih bolesti dajemo šansu za lečenjem. Što znači da ovo što se obavlja u sklopu aktivnosti preventivnih pregleda definitivno ima šanse za lečenjem, za izlečenjem. Tako da nemojte da se plašite, dođite uvek na preventivne preglede. To je jedan onako poziv za sve naše sugrađane. Pre nekoliko dana ministarka Grujičić je izjavila da nam nedostaju anestezijolozi i radiolozi. Kakva je situacija u Kruševcu? Konkretno što se tiče radiologa, zaista ima nas, ali nas nema dovoljno. Imamo plan za u budućnosti da se raspišu i specijalizacije. Naravno, i naša ministarka je to obećala. Nadam se da će imati zainteresovanih lekara koji će da dođu na specijalizaciju iz radiologije. Mi smo tu da prenesemo ono što znamo. Znači, za buduće generacije koje dolaze, jer treba neko i nas da leči. A treba neko i mlade da nauči. Tako je, treba neko i mlade da nauči. Ja kažem, zaista jeste malo nezgodno što imamo taj deficit kadra, ali računam da će dobrim planom i programom, kao što jeste ministarstvo najavilo u budućnosti, bit će malo drugačije konfigurisane i specijalizacije i planovi za to, da će se i taj problem rešiti. Naravno, i dobrom voljom, našom pre svega, i dobrom voljom naših sugrađana, ja mislim da ćemo mi zajedno to moći da rešimo i da ćemo naći dobar kadar koji će da leči našu decu. I evo, samo za kraj još jednom da ponovimo, sutra od 10 do 16 sati preventivni pregled. Od 10 do 18, da bom. Od 10 do 18 časova ultrazvučni pregled štitaste žlezde u Domu zdravlja 14. oktobar u radiološkoj službi. Pacijenti to vrlo dobro znaju gde. Evo, da pozovemo pacijente da u što većem broju dođu i da se preglede. Tako je. Hvala vam puno na ovom gostovanju i očekujemo da dođete da nam kažete kako su protekli preventivni pregledi. Hvala i vama i ja se nadam da će biti sve u najboljem redu. Hvala puno.